Molim vas za tišinu u studiju. Hajde malo, nek mi se vidi faca. Skinuo si naočare, dobro je. Pa malo, dajte. Zamolit ću vas da mi date ruke. Dejane, možeš da skineš naočare? Misliš? Pa da. Ali nekako mi outfit... Skini naočare, hajde. Ej, pa to si ti! Da. Dobro večer, dobro došao. Dobro večer, još sam došao kod tebe. Dalila, kako si? Dobro si. Bićeš dobro. Dejane? Dobro sam. Da vam je neko rekao da ćete na kraju zadruge pet u kojoj ste ušli u braku stajati kao rivali jedno drugom? Ja mislim da tada ne biste verovali. Dejan ili Dalila? Dalila ili Dejan? Pobednik zadruge pet ostvario je veliki uspeh. Osvojivši 50,1% glasova. Ogroman uspeh. Ko je osvojio tu veliku većinu? Osvojenih 50,1% vaših glasova je... Dejan Dragović! Drugo, Zamolit ću vas! Čestitam, bravo! Biljana! Čestitam! Čestitam, Lepi! Jel mogu samo da zamolim i Dalilu da dođe? Dalila! Hvala, šepča! Joj, ne mogu, da vas pohvatam se! Hajde, samo da vas zamolim da raščistimo sada scenu. Hvala puno. Dalila, molim te da mi se pridružiš ovde na sceni. Ne čujem u ovom trenutku. Hajde da uručimo nagradu, da uručimo ček, da uručimo voucher za kuću i naravno da Dejan na kraju kao pravi šampion podigne ovu statu pobednika zadruge pet. Dalila, zamolit ću te samo da dođeš da ti uručim voucher. Aha. Osvojila si kuću. Opa, ja ću te zamoliti da od 40 kvadrata pik montovar kuću. Izvolim. Dejane, čestitam ti, ja nisam stigla. Hvala ti puno. Da ti čestitam, nisam još došla na red. Hvala ti puno. Vidi, pa pričat ćemo ti i ja sutra, znaš šta? Izvolim 50.000 evra i ostavi marker i možda zapoziraš fotoreporterima. Dejan Dragović je pobednik zadruge pet. Sutra se vidimo. Intervju sa pobednikom i velika žurka u zadruzi. Laku noć, bilo je divno družiti se sa vama i tek ćemo. Zadruge, zadruge. Vamo, Dejane.